Posle potpisanih sporazuma o saradnji sa kompanijom Ingroup uzvratili smo posetu. ITHS je danas imao zadovoljstvo i čast da ugosti učenike iz osnovne škole Bora Stanković Tibužde iz Vranja. Nadamo se da ćemo biti dobri domaćini i da ćemo uspjeti da im dočaramo način realizacije nastave kod nas. Za razliku od kompanije koja apsolutno ima idealne uslove, naša škola je seoska i pored toliko koliko mi ulažemo sredstva, ovo će nam biti jedno veliko iskustvo i mnogo će nam značiti. Pored dela koji se tiče obilaska škole, pokazivanja nastavnih sredstava, opreme, učionica, mi smo za učenike spremili male simbolične poklončiće da im ostanemo u sećanju kao jedna obrazovna institucija u Beogradu koju su posjetili. Danas će se upoznati sa savremenim pristupom koji negujemo ovde u školi, ali prvenstveno ono što je nama negde i najdraže, upoznaće svoje vršnjake, učenike od 1. do 4. razreda, koji su za njih spremili neka mala iznenađenja, male poklone. Poklonili smo im pribor za školu, neke bombone, neke sveske, društvene igre. Meni je iskreno jako lepo da pomažem deci koja nemaju neke stvari i volim kad se osjećaju srećni što imaju sad te stvari. Upoznaće ih sa robotom, sa nekim inovacijama koje koristimo. Zajedno će provesti jedan jako lep i uzbudljiv dan. Avion, pa je počelo da pada. Pa smo onda pali dole. I sunceromak se i cepio i onda se sve pokrećalo. Doba koji se nešto pomera. Kao voz. Sve se prevrtalo, drmalo se. Mnogo je bilo lepo. Ja vozim sada robotiće i meni mi se ovo jako dopada. Drugari dočekali sa jednom lepom drugarskom pesmom i oni evo sad nama pevaju. Si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan mi glasno zadura. Mislim da je ovakva poseta izuzetno značajna i za decu i za nas nastavnike. Međusobne saradnje ovog tipa između škola osnovnih ili srednjih su jako važne, jer se time, pored uviđanja u realizacije pedagoških procesa i kod nastavnika ostvaruju kontakt i razmjena mišljenja, samim tim na neki način dolazi kao interna usavršavanja. Pripremili smo im malo iznenađenje. Nešto baš onako lepo zato što smo uspjeli još jedanput da pokažemo svoju solidarnost i uspjeli smo da se ujedinimo ne samo kao odeljenje, već kao škola. Njima je interesantno jer su đaci seoske sredine iz jedne planinske škole, iz isturenog odeljenja sa malim brojem đaka, gde možda deca i nemaju prilike da često putuju. Neki naši učenici prvi put su došli u glavni grad naše zemlje. Zanimljivo im je da vide i grad u koji odlaze, da vide vršnjake, kako oni uče, kako oni žive. Ipak smo neka seoska škola u Vranju, a došli smo do vas. Jako mi je drago da smo čak bili i deo te njihove mini ekskurzije, ako tako mogu da se izrazim. Meni su se svidjele ove sve škole što smo posetili i voljela bih opet da dođem. Hvala vam na svemu
i stvarno smo presrećni. Mislim da im je značajno životno iskustvo.